Hajde tebe da čujem kratko, još jedna radna pobeda, kako bi rekli u nekom drugom vremenu. Još jedna, evo, kako smo rekli, tako je bilo. Svaka čast. Petak popodne, asfalt stavljen, saobraćaj ide, još malo i tako. Šta je još ostalo tu da se uradi? Evo, ostale su ove pešačke staze, znači idemo gore masom, vodu nepropusnom zalivamo staze i to je to. Znači, ostaje ograda, farbanje i na kraju radovi ispod mosta, farbanje. Asfalt ide, je li ovo jedna ili je to gotovo? Dva sloja. Dva sloja. Dva sloja, tri puste. A nisam razumio šta beše ovde na trotuaru, šta će? Ovde znači ide masa kojom zalivaju se pešačke staze, to je vodo nepropusna masa. Znači ide u sloju od pola sati, da to tri, zavisi kako. To ćete tokom popodne raditi? Danas, sutra. I to bi trebalo da se završi. Od ponedeljka, kad će saobraćaj? Saobraćaj popodne ide. Već popodne? Da, da, da. Bravo. Ustamo saobraćaj popodne, evo ga, direktor je tu. Svaki, direkcije. Aj, kako beže, samo ime Nebojša Đukić. Nebojša, bravo.